Dobar dan i dobro večer, dobrodošli na ovaj video. Znači u ovom igrat ćemo igricu koja se... U ovom videu igrat ćemo igricu koja se zove M.O.R. znači mora. Sada se radi igrici, znači mi igramo kao neka Lin koja je kao mala živjela na ovom ovdje ostrovu i za malo da se udavi. Da, to je pisalo bukvalno u deskripciji i samo je to pisalo. I sada se vraćamo na to ostrovo i neki tamo lik, neki duh hoće da nam pomogne, ali mi ne znamo da li on hoće uopšte da nam pomogne ili da nas ubije. Naše memorije nisu baš mnogo dobre, tako da nemamo pojma šta se dešava, tako da idemo u new game i da vidimo šta se dešava. Koliko sam mnogo dobro rekao, ne verujem. Ne mogu da prevedem zato što je mnogo teško da se prevedi i mnogo je glupo da se prevede, tako da neću da ga prevodim. Ili imaš neku reč koju znam? Bemu mater, učim engleski 4 godine, ne znam ništa od ovoga. Ajde si gledamo. To ti kažem, Maši. Zanimljiva li priča tvojeg djetinjstva, aj sad pustimo da igram. Ujebem ti koliki senzitivity na mišu. Šta fa? Pazi što ima upaljač. Sad kad mi dođe duh mogu da ga upalim. Zamislite da vi živite ovako na ostrovu, brate. No, brate, nemaš internet. Šta sad? Šta? Ok, mislio sam da je to ključ. Molim moj ključaj. Mora povučeš. Ti ga zatvorim vrata da ne budem kod neki klošar. Aha, sama se zatvorio, pa dobro. To neka je popularna. Seri, koliko dobro već šolja. Možda otvaraš i ovo da radiš. Pošto ja zovem Lin, očigledno je ovo moja soba. Je li ovo sketchbook? Ne, ovo je jebeni crtiš. Šta si ti? To je to, brate. Sve se vidi, pošteno. Pošteno, lepa mi soba, znaš. Urednija nego ova moja soba ovdje, ali lepa, prelepa. Šta je odelo, jebem ti ja svoj isto. Ništa onda, ovo je moja soba, to je to. Šta je ovo ovdje? Ne vidim ništa. Nešto volim ovaj deo igrici i tebra da nemam pojma šta treba se radi. Zašto ova vrata i dalje se samo zatvaraju? Što je ovo? O, to je ona uđi tabla. Uđi. To, evo ti na. Drži. Stvarno radi. Pa sad ovo. Is someone here? Yes. Someone there? Kaži no. Mislim, ako nije to... Fuck. What are you, who are you? Who are you? Who are you? Do you have a name? Ma ne, brate, on... Kako se kaže? Mika, Mike... Mikae... Michael, to. Why are you here? Traped. Trapped. Trap to. Where? Da, ako ja idem where, onda će da me odvede negdje i će da me ubije. Ako pitam why, onda će da mi kaže nešto dobro, tako da ne why. P-O-R-T-R-A-I-T. Portajić. Jebaće me sad, sigurno. Znaš šta, meni se ovaj televizor više gleda od nego da igram ovu igricu. To je to, evo ga. As a kid, I always dreamed of inheriting mom's beauty. Šta bre? Čekaj, ne razumijem ja samo jednu stvar. Jebeno si pričao sa demonom sad i ti si smiren. Če se ugasiš, jebem ti familiju. Why do you want to see the portrait? See the portrait? Me to see the... Ću da pitamo. D-A-R-K Darkness. Aha. Angel. Motherfucker. Make. Angel Maker kao anđeo. Pravi anđeo. Pravi ti anđela. Kaže goodbye. Predvidio sam te pičko. Ok, treba nađem plavu vazu. Lagano. To nalazi svaki dan po cijel dan kod sebe kući. Evo je. I da mu danas idem. Evo ti. Koji kurac? Koji zove? Ko smeta? Hello motherfucker. Zašto? Mršu pičku mater. Viš što prekide pička jedna. Raspala, prokleta pička, jebe mi sve.
To mi majka, mrš bre tamo. Aj se, gdje sam bacio na papirče. Serem ti se, ja sam mislio da treba mu donese vazu, on se polami. I šta, people clean, to znači treba donem u WC. People clean, evo ga, WC, lagano, gdje sad? Kakav prank, jebe mu mater. Jo, vidi slatka maca. Ovo zec, zar ne? Muški zec. Sve mi se više sviđa... Sve mi se više sviđa... Mršao pičku mater. Otvori se, serem ti se u život. Molim, pokreni se i otvori se i radi šta hoće, samo nešto radi. Šta pišeš jebem ti i kako se to uopšte otvara? Aha, dodam. Šta piše? There is a picture on the soap. Šta bre? Aha, picture on the soap. Ne vidim ništa. Ček da mu odnesem sapun da ga pitam. Aj, reci šta je ovo? Tu si pička bre, priča za mnom. Aha. Aha, i da ne razumijem ništa. Ovo pre nije bilo otvoreno, alo? O, mapa. Čekaj. Ne razumijem šta je ovdje šta. Čekaj, bukvalno ne razumijem šta je šta. Ovo je moja soba. Ovdje. Ima zid. Koliko sam ja bukvalno genije, brate, za ove igrice. Znači, ovo... Oh, evo ga. Vidio. Nijau. Što se čuje? What is this? These toys aren't mine. These toys aren't mine. These drawings. What are they supposed to? Ovo je Otvori se jebem tip familiju. Ovo je Annabella sigurno. Ako je neko gledao Annabella 2 sigurno zna o čemu pričam. Ovdje je Blink od ovog mog druga. Aj, reci mi šta imaš da mi kažeš. Yes. Kaži yes. Ne vidim šta pišeš od ove jebene vaze. Ne razumijem šta se dešava. You want to give me a gift? You want to give me a gift? Bolj da mi ispremio tortu. Saka nađi tatu tebra mrtvog. Fuck, sad će da me jebe. Ima da me jebe, u dupe da me jebe. Nijau, neće. E, pa jebi ga. Ne može se uđe. O, baš mi je žao. Previše mi je žao, nemam reći koliko mi je žao. Upali mi televizor. Odjednom sam ga zavodao. Jebem ti mater. Daj mi nož, sad ću ga zakoljem. A kako da uđem kad ne može se uđe, majki ti? Sviđam što mogu udarim. Šta se čuje, jebem te usta. Jebem... Jebem ti mater da ti jebem. Serem ti se u duha da ti se serem, znaš? Živamo, sad ću ti zakoljem s nož, deloj nož. Daj mi nož da ti zakoljem usta da ti zakoljem. Ne to, ne dasku, daj mi nož. Dođi sad vamo, dođi vamo da te ubijem. Samo dođi, sad ti pitam što hoće da mi jebeš. Vidi, neće mi da ga pitam. Čego vatiš jebem ti pleme. Pa dobro, ja imam ovo. Dođi vamo. Gdje si kurva, dođi vamo. Zatvori se. I stavi ovo ovdje za svaki slučaj. Ili ima ovdje neki mač? Da ga zakoljem, može ovo. Kako ga dobro držim jebem ti. Ja bi ovdje mogu držim. Jel ti mene jebeno zajebavaš? Znači lice kao nešto švrljavi i onda dođe u WC i šta? I šta? Otvori ovo i nađe ki. Kako si našao ki? Mamicu ti jebem. Vidi ovo. Vidi ovo. Znači sve brate ovako zvezde, znaš ono, ovako i onda samo jedna ovako. I to još moram gasi svetlo da vidiš, pa jebem u mater. Vreme je. Da vidimo tajnu. Majki ne predstavio. Mom, are you okay? O, krstevi i sad će kad ja zašto nešto uradim, krstevi će kao bum bum tras tras, vidi tablet, da se bum bum okrenu i da nastane Kunjurik 3, lagano. Pa i sad kad je ona napravila neki kontakt sa đavolom da ti preživiš. I onda u stvari onaj duh to si ti. You want her to end. Other side. You're not making any sense. Other side or what?
Pa se kad se okrenem, brat, i onda pum pum tras se već mi jebe. How did you die? Kako misliš? Will show you. Fuck this shit, bro, ja neću ovo više da igram. Šta se slučaje? WC. Jebem ti, mater da ti jebem usta, da ti jebem majku. Šta me daviš pičkati materina? Da bi li te na 40 dana. Da ti dave. Ti si izvučiš ti odavde, jebem ti, će umreš. Nemoj da umreš. Jer ako umreš, umrćeš. Stvarno će da umreš i ja neću više moći da igram. To mi je kontakt, kraj kontakta. Čekaj, da ne razumijem kako se ovo dete udavilo ako sam se udavio, da razumijem. Našti si sad to oko i šta ćemo sad? Pa piši kada gledaš kroz to možda vidiš duhove. Sad sam se setio kad sam se setio što sam više igrao, ne sećam se. Jo, man! Seri da je ovo istina, ja rekao ovo neka zajebancija. I sad će opet da mi jebe. Šta ima ovde? Šta će ovde? Čekaj, ti mene jebe da zajebavaš. Znači ja ne razumijem tebra, znači svaki put kad igram neku ovakvu igricu, bukvalno propustim, znači sve bitno. A kad gledam nekog drugog kako igra, on bukvalno samo ušeta negde i prvo što vidi je to što treba da vidi. A ja ne vidim ništa. Vidio? Aha. Pa to bilo skoro god, meni čovjek nisi vidio. Uču pičko materno. Vidio? Ovo je neka radio stanica. Viš? 1, 0, 3, 2. I 1032 je stanica play radija. Tako da to je sve povezano. The radio keeps saying under the dock. Šta je biše dock? Samo sekundu da pogledam na internetu što je dock. Pristati, odbiti, pokriti, spojiti se. Ono što stojiš? Ovo. The dock. Lagano sam našao nešto, Alo, ljudi, našao sam nešto. Pismo. Pismo iz Italije, lagano. A sada da nastavim. Kliknem tab i opet ne vidim ništa, pa jebem ti igricu ja. Reci šta imaš da kažeš. Michael, did we Know each other before we die? Sve kad se probudi jaša radijator. Oh fuck, već je gotovo. To zove majka sigurno. Pa zašto onda tačim kugarica? Yo, my friend, I wanna talk to you. Neće vidio. Podrumče. Svijem ti se ove igrice, možda se preći da ne gledaš YouTube. Aha. Da. Zašto bi na normalnom svetu neko pomislio da je jebeni podrum iza stene? I to baš ovde. I zašto ja moram da imam neku šifru? 6 ili nisi, jebem ti se. O! Totalno nisam gledao na internet. I šta je sad ovo kikurac? I teksturi su sjebale ekstra. Ok, idem dole. Idem jebeno dole, završavam igricu. Šta je ovo? Teo sam da pogledam da li je obulja. Me jebeš? Jel me jebeš? Da ih je sve jebeno ubila. Zato ono pravila uđija. Ili te table. Znaš, jedno od pravila je da ne igraš na groblju. Jebeno sektaški poremećeno. A fuck, kurva me čeka.
Zamislite sad napišete, sad na kraju igrice da pišete po istinitom događaju. Pa jebeno mi automatski izašlo iz igrice, nije da mi da završim lepo igricu, pošteno. I to je bilo to za ovaj video, hvala što ste gledali ovaj video koji je vrlo verovatno mnogo dosadan, zato što nisam mnogo drao kao i uvek. I sam rekao to je bilo to za ovaj video, vidimo se u sljedećem, poz.